Da bi izbjegao napad vanzemaljaca, kapetan Gloval izdaje naređenje za prostorni skok. Ali ta operacija vreme-prostor pored SDF-1 prenosi deo ostrova Makros i deo okeana oko njega daleko u svemir u orbitu Plutona. Transformacija. Svo stanovništvo ostrva sada je smešteno na ogromnu ratnu krstaricu i malo je uznemireno. Postepeno ljudi sakupljaju delove svojih razorenih života i pokušavaju da žive normalno. Ako se život u svemirskom brodu daleko u prostoru može nazvati normalnim. Pola dana smo drezdali u redu za taj fuj. Dobro smo i to dobili. Zdravo vas dvoje, kako ste? Pa, kao što se moglo i očekivati. Meni je sad mnogo bolje. A drago mi je što to čujem. Kako je Rik, je li ustao? Mislim da još leži. Ne čudi me. 2 nedelje je pazio na tebe i sad zaslužuje odmor. Mislim da si u pravu. O da, tetka Lena, hoćeš li sve ostaviti ovako ili ćeš opet da otvoriš restoran? Kako to misliš opet da otvori? Pa imamo sve što je potrebno, pa neće biti problema. Bilo bi zabavno. Možda, ali teško je voditi restoran kad je ovako restrikcija namirnica. Samo to su vam dali. Ali za vreme rata ste držali restoran otvoren bez problema, zar ne? Pa to je bilo sasvim drugčije, mada i tada vojska ograničavala. Sad smo u svemirskom brodu, Min Mei. A uopšte ne bih brinula zato kad glavnih shvate da ponovo otvaraš restoran, daće ti namirnice. Šta misliš? Ne znam baš, najzad to mi ne izgleda tako loša ideja. Pa valjda, normalno raditi bio bi odgovor na mnoge probleme, je li tako? Tako je, krećemo odmah, punom parom. Samo trenutak, odmah se vraćam. Idem samo da se presvučem. Drago mi je što se raduje. Samo da neće pogrešiti. Ne, nećemo. To je to, sad se okreni, dobro. Polako, poslužit će se ovde. Svi će da me vide. Gle, šta je to ovde? Iznenađenje, predsjedniče. Opet otvaramo restoran, eto šta je. Šta? Zar ste sasvim poludeli? Da li vam je uopšte jasno da smo sada na ivici kosmosa u srcu svemirskog broda? Ne, predsjedniče, ni pomislili nismo. Ali, mada smo u svemirskom brodu, izgubljeni u kosmosu, možemo da živimo normalno. Ovo je ipak naš dobri stari grad, zar ne? Časna reč, Min Mei, u pravu si ja. Vidimo, ali jedno verujemo, zaista je otvoreno. Pa naravno. Dobrodošli u kineski restoran. Uđite svi vi. Izvolite. I za vas, i za vas. Dobrodošli u prvi kineski restoran u svemiru. Hvala, čast nam je što smo ovde. Hej, ti si ona cura Min Mei o kojoj svi pričaju. Doživjela si neverovatne avanture. Pa, ponekad je bilo zastrašujuće. Kaže da ste ti i onaj dečko, kako se zvaše, bili sami pune 2 nedelje. A šta ste radili sve vreme, Kako to mislite? Evo, mislim da znaš. Ajde, to je jasno. Grozni ste. Znači ništa nije bilo, baš ništa. Da, baš tako. A onaj kako se zvaše, jel to? To jest čuo sam da živi ovde. Da, iznajmio je sobu gore. Zašto? Kažeš da pored svega što ste prošli ništa nije bilo. Niste se zaljubili ili tako, a? Ne budite smešni, Rik je prijatelj. Hoćete li poručiti ili ne? U redu, uzet ću chow mein. I ja ću to. Lepo, znači 3 puta chow mein. Tačno, lepotice, tačno. Znači, samo prijatelji, a? Čami ćemo ovde sve dok ne umremo. Zagrli me, Rik, zagrli me čvrsto. Posle svega što je bilo, mi smo eto samo prijatelji. Šta mislite? Da li je glavni top upotrebljiv? Pa, kapitane, pogledajte ovu šemusa. Ovo je dijagram prvog stepena primarne refleksne baterije in konverzija energije za glavni top. Između njih je potič energije za sistem skoka. To znači, kad je sistem skoka nestao, raspala se cela sekcija, tačno? U tom slučaju šta planirate s obzirom na nedostatak provodnika? Ako ne grešim, kapitane, ispada da je sistem SDF modularni. So,
Jednostavno rečeno, moći ćemo da zamenimo ovaj modul ovim drugim. Shvatam. Problem je što dok se ne obavi transformacija modula, glavni top neće biti upotrebljiv. Kakva transformacija? Izvršit ćemo neke veće izmene i interno i eksterno. U stvari, bit će neko vrijeme prilično zbrka. Nema drugog načina da upotrebimo top. Mislite, pored modularne transformacije? Ja ne znam drugi način. Ne možemo. Ljudi se upravo privikavaju na život ovde. Da ih opet bacamo u zabunu. Bilo bi previše. Molim vas, 2 put jaje Fu Jung i jednom prženi pirinač. Da. A zdravo, Rik. A? O, kakav nered. Hej, Rik! Pokaži mi tu krntiju. Kakva krntija? Slušaj, drugar, na tom trkaču sam osvojio 8 međunarodnih šampionata i ti kažeš krntija, trebalo bi da te mlatnem, Roj. U stvari, lepa krntija. Ali, dosta šale, dečko. Hej, imam ideju, da prošetamo, važi. A? Nikad te nisam vidio tako tužnog, Rik. Tebi treba vežbe. Probaj, dopašće ti se. Ej, jo, nosači povezani sa brodom Robotek. Ovi lovci, ne mogu da verujem, kako lete u svemiru? Mašine su im kreirane na reaktivni pogon. Sa takvim potiskom možeš da letiš kud hoćeš, veruj mi. Sjajno. Da li bi opet malo leteo, a? Kako to misliš? S nama, Rik. Ostavi se glupiranja i stupi u snage Roboteka. Neću da budem borbeni pilot. Ti bi da se smucaš po brodu kao zaljubljeni idiot. Dakle, Rik? Roj, mislim da sam... Da li misliš da devojke mogu da se promene preko noći? Mislim, potpuno. Šta je bilo? Može li devojka da postane sasvim drugačija nego pre? Ne bih za to brinuo. Min May smatra da si depresivan. To je njena ideja da dođem i malo pročeskam sa tobom. Razveseli se i idi do Min May, dečko, ona te čeka. Još nešto. Cure ponekad znaju da budu nestale, razumeš li? Pripazi da neki momak u uniformi ne naiđe slučajno. Vidimo se. Hvala, Roj. Šta? Transvideo stranih bića? Da, ako biste pogledali u monitor, komandante. Ovo je uzeto sa jednog izviđačkog broda. Verujem, bit će vam zanimljivo. Šta? Jesu li to mikronci? Tačno. Znači ovdje su stanovnici mikronci, a? To sam vam doneo čim sam stigao. Dok sam istraživao poreklo mikronaca, naišao sam na jednu staru legendu. Legendu? Ona je kao upozorenje zentroidima da se drže podalje od svih mikronijskih planeta. Ja da se držim podalje od tih planeta. Questa. Moje mišljenje je, gospodaru, da odmah treba da se udaljimo od ove planete.
Također smatram da bi bilo dobro da neprekidno pratimo manevre velikog borbenog broda. Je pa dobro, mislim da treba izvesti skoku i krenuti za njima. I postarajte se da jedan odgovarajući izviđački brod krene odmah posle našeg izvođenja. Da, gospodaru. O, stigao si, Rik. Šta ti se mota po glavi? Baš ništa, Minmej. Sigurno. Hajde uđi, Rik. Osjećaj se kao kod kuće. O, da li bi otvorio prozor? O da, svakako, sa zadovoljstvom. Pa, šta je bilo? Ništa naročito. Ipak, lepo je opet biti ovde. Hej, nemoj mi reći da ovde primaš poštu. Prosto ne verujem. Odakle stiže? A zato sam se vraćala. Išla sam to da uzmem kad si me spasao. Ljubavno pismo, a? Ne budi smešan, možeš sam da pogledaš ako želiš. Šta je to? Pevačka audicija? Prošla si prvi krug? Tako je. I jedva verujem u to. Šta? Ovdje piše da si ušla u takmičenje za Miss Makros. Miss Makros? Pa to nije iznenađenje, zaista lepo pevaš. Hvala, Rik. Ali nismo na zemlji, tako sve to ne važi, zar ne? A šta vredi da budem zvezda ovde? Ne uznemiruj se. Nema veze što ovo nije naš dom. Možeš opet na audiciju kad se vratimo na zemlju. Ako se vratimo na zemlju. Rik, sanjariš li ponekad? Sanjam? Aha. Sanjam? Da, sanjao sam o nečemu, Minmej. Sad je to sve ko ješta. Govoriš o svom avionu? Da, nikada više neću imati novi san. O, Rik. Antiskok reakcija tačno u 6. Na radaru je nepoznati objekat oznaka 6277, verovatno stranog porekla. Neprijateljski brodovi. No, stigli su. Poručniče, hitno pripremite sve za protivnapad. Razumem, kapetane. Neprijateljski napad, ponavljam, neprijateljski napad, ovo nije vežba. Naređenje za sve varitehe, naređenje za sve varitehe. O, kakav prizor. Da. Tako je. A? Šta će biti s nama? Ništa ti ne brini, Roj će se pobrinuti za sve kao i obično. Kako to da uvek govoriš o Rojevom letenju? Ti si isto tako dobar pilot kao i on. Vanzemaljci su ovdje mnogo bolji nego na zemlji. Bojim se da će ovoga puta biti gusto. Naš izviđački brod je u njihovom dometu. Čudi me što još nisu upotrebili glavni top. Šta si to naumio, mali mikronski prijatelju? A da im ponudimo još jedan poklon da vidimo šta će. Odlična ideja. Naredi tom brodu da otvori vatru. Sa što manje oštećenja, razumeš? Jeste li dobro? Dobro sam, šta je s brodom? Izdržat će. Ima oštećenja na reaktorskoj subkontroli, kapetane, ali snaći ćemo se. Računam na vas.
Samo asteroida. Opet direktan pogodak. Kapetane, javljaju da su plazma topovi 2 i 5 pretrpeli teška oštećenja. Kažu da ih je nemoguće brzo popraviti. Mašina 4 skoro sasvim uništena. Sistemi subkontrole izveštavaju o ozbiljnoj šteti. To je poslednja kap. Pucat ćemo iz glavnog topa. Sad ćemo izvesti modularnu transformaciju doktora Langa. Ali u tom slučaju bi ceo grad mogao... Da, tako je. Nemam izbora. Moram to da učinim. Svi sistemi pažnja. Počni manevar ispaljivanja glavnog topa. Transformacija počinje za 3 minuta. Neće valjda transformaciju sada. Poludeli su. 2 minuta 30 sekundi. Šta? Odbrojavanje. Pažnja građanima. Brod će izvesti modularnu transformaciju za 60 sekundi. Transformacija? Šta je to? Ne znam. O, Roj se sada sigurno napolju bori. Misliš da treba da se upišem u snage odbrane? Ne, nisam to mislila. Tek tako, avioni su tvoj san, zar ne? Da, jesu. Ali ako se priključim armiji, neću biti u stanju često da te viđam. Rick, na istom smo brodu. Vidjet ćemo se kad god si slobodan i kad to poželiš. Ako preživim. O, Rick, zašto tako govoriš? Svi vojnici koji dolaze u naš restoran u istom su položaju. O da, u istom položaju. Ti bar to dobro znaš, zar ne? Šta? 10 sekundi do transformacije. Sve sekcije u pripravnom položaju. Blok DG je malo kasne, ali stići će. Dobro. Još 4 sekunde. 3, 2, 1, 0. Izvedi transformaciju broda. Počni transformaciju broda. Redošte baterije 7 pun napon. Sekcija 78 pali mašina. Transformacija broda u toku, ser. Vrlo dobro. Znaš, Min-Mei, ponekad mislim da bi bilo bolje da nas nisu našli. O, prosto ne verujem da to čujemo tebe. Kako može biti tako grubo? Mrzim te! Pa isto je kod mene, ako već želiš da ti... Spasi me! Min-Mei! Min-Mei! Rick, pomozi mi! Šta je to tamo? Sekcija desno krila, modifikacija 75%. Sekcija levo krila, modifikacija 83%. Glavni top dignut. Znači to je transformacija. Roger, transformacija je izvršena, ser. Kapetane, novi napad dolazi iz sektora 1093. Nije važno. Ispali glavni top. Da. Šta se događa? Pitam se. Neprijateljski brod dezintegrisan. Ura! Ura!
Dajte mi odmah potpuni izveštaj o svim oštećenjima. Svako oštećenje je opravdano. Ipak ispalili smo glavni top i uništili neprijateljski brod. Hvala za punu saradnju. Izvestite o žrtvama, povređenima i oštećenima preko starešine svakog sektora, što pre. Pa Rik, rekao si da bi voleo da razoriš grad. Kako ti se sviđa? Nisam mislio da će se ozbiljno dogoditi. Pitam se da li je i restoran srušen. Minmej, učinit ću to. A? Upisat ću se u snage odbrane. Rik! U pravu si. Ne vredi da samo lunjam okolo. Učinit ću to. U redu, momci, idemo kući. U narednoj uzbudljivoj epizodi Roboteka, Zentraedi su još uvijek zbunjeni akcijom sa SDF-1. Međutim, komandant Britej počinje da uživa u izazovu. Kapetan Gloval planira klopku krvoločnim vanzemaljcima i dolazi do okršaja među Saturnovim prstenovima. Rik je zarobljen na Zentraedskom brodu. Ne propustite munjeviti rat, sljedeću epizodu Roboteka!